Ćao, ljudi, evo me. Oj, jao glava. Ovo je tako bolelo. Prestanite da se smete. Nemoj da me jedeš, molim te. Kako si uplašila Taylora? O, kakav veliki karmin. Cool. Baš je dobar, jel da? Da, ja ga hoću. Hej, skloni ruke. Vruće. O, ja imam zanimljiv karmin. A šta je ovo? No. Neću, ne treba mi. Nema šanse. Ovo je tvoje. Moraš da ga iskoristiš. Sad će ti pomoći. Ne, molim te, samo ne to. Šta si uradila? Tako ti je zaista mnogo bolje? Moje usne. Čekajte, ovo nije običan karmin. O, to je pravi žele. Sad ću da ga probam. O, da, to je tako slatko i ukusno. Ovo je čudno. Daj to vamo, hoću još slatkiša. Da. Hajde, Liv, sad ti. Dobro, sad sam ja na redu. Moj karmin je tako dobar. Želim odmah da ga probam. Jao, šta je ovo? Nikako da ga odgrizem. Hajde. O ne, moji zubi. Izgleda da je neko izgubio očnjake. O ne! Jesi se uplašio, mali? Ovo je bilo samo baš dobra šala. To je stvarno zabavno. Da, baci 5. Pa dobro. Okej, sad ću nastaviti. I stopit ću svoj karmin. Kakva krvava boja. Baš mi se sviđa. A sada može da se proba. Slatko. To izgleda gadno. Okej, sad je konačno moj red. Bila si u pravu, to je nemoguće odgristi. Hajde, dođi ovamo, glupi karmin. Sad ću te pojesti. Šta da radim? Pomozi mi, Liv. Ups, jesi li dobro? Da, treba će mi moranac. Da vidimo šta ima unutra. Ne, to mi ne treba. A šta je ovo? Drži. Taylor, ovo je za tebe. Da, to meni treba. A šta je ovo? Ne! Šta? Kako si smela? Gledajte kakav mač imam. Baš je cool, zar ne? Da, drži. Ovako je bolje. Cool. Tada sada mogu početi da jedem. Jedva čekam. Tako slatko i ukusno. Okej, ne treba mi viljuška, a rukama će biti lakše. Šta? Tako je mala. Kakva lepa kutica. Super. Koliko žvake sam dobio. I sve to moje. Jao, Liv, nemaš sreće. Ćutite. Okej, sad ću da otvorim svoju kutiju i da vidim šta je unutra. Kako mala žvaka, ali šta da se radi? Probat ću je. To je ukusno. Svaka čast. Sad je moj red. Malo ću odmotati traku i probati. Wow, cool. Napravit ću balon. Neverovatno. Ovo je bilo stvarno zabavno. A mogu li ja da probam? Naravno. Ali ja ću da probam cijelu. Da, sad će biti super. Veliki balon. Gledajte. Jao, ništa ne vidim. Sklonite to sa mene. U pomoć. Jao. Upsa. A šta je s njom? Skinite to. Zvezdice. Joj. Jesi živa?
Daj da ti pomognem. O, da, hvala. Okej, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. Jedva čekam da probam. To je jednostavno nevjerovatno. Koliko žvake. A sada hajde da napravim balon. I... Wow, kako je ogroman. A, šta se dešava? O, ne, izgleda da Tyler odleće. Ojoj. Liv, treba mu pomoć. Dobro, sad ću. O ne, šta se desilo? Padam! A kako si, druže? Dobro sam. Odlično. Nema na čemu. Spasila si me. Sklonite se od mene. O, šta je to? Fuj, kakav užas! Čips sa ukusom belog luka. O ne, nema šanse. Ja sam dobio veće pakovanje. Šta? Neću to jesti. Nema šanse. Moram da idem. Šta? Nećeš stići daleko? Dođi ovamo. Eto, uhvatila sam te. A vrati se na mesto. Baš si bezobrazna. Dobro, ti počinješ. Okej. Ja imam malo pakovanje, nadam se da ću preživeti. Ojoj, sad ovo treba progutati. Gotovo. Uspela sam. Baš si super, bravo, bravo. Hvala. Nije mi dobro. Jao, o ne. Jao. Baš je nezgodno ispalo. Žao mi je. Hej, ustani, ustaj. Joj, sad ću. I ja morati ovo da pojedem. Nadam se da ću uspeti. Okej, hajde da probamo. Ovo je ukusno. Da, ovaj čips je baš dobar. Šta? Kako to može da ide? Nemam pojma. I još malo. Joj. O ne, fuj, sad ću te zaustaviti. Eto, tako je bolje. Ne vidim ništa. Šta se desilo? O, ja sam mumija. Nisi ni malo strašan. Hej, Liv, došlo je tvoje vreme. O ne, a mogu li da ne radim to? Molim vas. Morat ćeš da uradiš to, hajde. Reci, O ne, Betty, pomozi mi. Oho, to je stvarno ukusno. Da, hoću da pojedem sve to. Aha, spremna sam. Ovo je tako moćno. Toliko ukusnog čipsa. O, da, hoću još. Divno. Ovo je bilo sjajno. Jao, šta mi je? kakav miris. Evo me. Bilo je super. Oho, kakva veličina. O, da. Pa, kako vam se sviđa, devojke? Samo pogledajte. Jao, koliko ovdje čokolade ima. Wow, ovo je stvarno nevjerovatno. Iako ja imam mnogo manju čokoladu, ali i ona je baš lepa. Hoću što pre da je probam. To je veoma ukusno. Znate, ja obožavam čokoladu, posebno Kit Kat. Da, divno, poješću sve do kraja. Okej, sad je moj red. I ja imam srednju porciju. Sad ću da je slomim. Kako hrskavo. Šta je to bilo? Ups, izvini. A ja već jedva čekam da probam svoju porciju. Ne mogu da odolim, to je nevjerovatno. Ne mogu da se zaustavim.
oduševljena sam. A sada, pažnja, super udarac. Ja! Cool. Hajde da nastavimo. Da, blago meni. O, kako je dobro udarila! Hoću i ja tako! Jennifer, jesi li videla taj udarac? Da, to je bilo sjajno. Pravi užitak. Šta? O, možeš li opet udariti? Da, bez problema i... Ups, daj mi to. Jao, žao mi je. Hej, šta si uradila? Hej, ustani, Nate. Halo, pogledaj koliko čokolade imaš na stolu. Dobro, sad se skloni. Došlo je vreme da probam svoju lepotu. Da. Ova čokolada je prelepa. Joj, nisam očekivao da će biti toliko ukusno. Hajde ljudi, ne stajmo. Ovo je prosto neverovatno. Jao, ja bih voljela da probam. Da, znam, ali čokolada je samo moja. Hoćeš možda dati meni malo? I meni, molim te. Baš sam gladna. Da, mi smo gladne devojke, Nate, molimo te. Okej, dobro. Sad ću da podelim sa svima. Eto. Pa šta kažete, devojke? Jeste li zadovoljne? Da, jesmo. Onda hajde da jedemo. O, da, hvala ti, Nate, ti si najbolji drug. Da, Nate, ti si super. Obožavamo te. Jao, tako malo pakovanja. Šta? Da, super kanta. Pogledaj tamo. Eto, ko je stvarno imao sreće. Jeste li videli, ljudi? Šta? Hej, sklonite ruke. Ovo sve pripada samo meni. Dobro, onda ću ja da počnem. Sad ću pojesti moje malo pakovanje. Nejte. Ćao. Nemoj ni da se nadaš. Šta to pričaš? Okej, sad će biti zanimljivo. Ej, skloni svoj telefon. Nemoj da se ljutiš, ljubavi. Sad ću sve uraditi. Gledaj. I... Eto, sada i ja imam bombone. To je baš cool, zar ne? Kako je to moguće? Možeš li još jednom uraditi tako? To je moj super telefon, naravno da mogu. Ali u njemu ima ne samo bombona. Evo ti. Šta? O ne! Bežimo! Šta je to bilo? O ne! A moje bombone! Sad će se sve srušiti! Pa šta si to uradio, Nate? Kako si mogao? Šta? Tako mala porcija? Ja imam veću, to nije dobro. Gledaj. Jadna ona. Šta? Kako ću ovo da jedem? Ne! Sklonite to od mene! Tišina, ljudi. Dakle, ja sam prva. Uopšte se ne plašim. Sigurna sam da mi ništa neće biti. Eto, ja sam rekla, sve je u redu. Ovo je stvarno ljuto. Okej, ja sam završila. Dobro, sad ja. Dakle, odakle da počnem? Ma daj, Leslie, ne boj se. Sad ću sve brzo pojesti. Odmah ću da probam. Baš me zanima koliko je to ljuto. Jao. Ups, nije mi dobro. Šalim se, sve je prošlo. Ili ne. Ili da. Okej, nastavit ću da jedem. Ja sam ti rekao da nemaš čega da se bojiš. Ozbiljno? Ove nude
Igle nisu ljute, stvarno? Ni malo. Jao, sad će nešto biti. Ugasite me. Hvala ti, Jennifer. Hajde, Leslie, izvoli. Pa, okej. Iskreno, plašim se da počinjem. A možda neću da idem? Hajde, moraš. Mi ćemo da te ugasimo, ne brini. Dobro, samo treba da budem sve što brže mogu. Ne, kako je ljuto. Prosto neverovatno ljuto. Moram nastaviti. Ne smem da stajem. Hajde. Možda će biti brže rukama. Da, ješću ovako. Gledaj, Nate. Oho. Čini mi se da sam završila, ali sad će biti vatra! Smireno. Hajde, moraš da je ugasiš. Kreni. Razumeo sam. Da, sad ću sve uraditi. Ups. Pa šta, ljudi? Sve u redu. Ajuj. Evo, ovo je za tebe. Pa, hvala i na tome. Kakva mala porcija. Oho. Ja imam veću kantu. Cool. Oho, šta? Jao, koliko ovdje ima kokica, nevjerovatno. I sve to moje. Super, zar ne? Pa dobro, ja sam dobila najmanju porciju. A šta? Zar sam već sve pojela? Hej, Jennifer, gledaj. Pa dobro, nisam uhvatila. Jel tako? Zavitlavate me? Dobro, sad ću vam pokazati nešto. Pozivam svog super robota. Ćao, robote. Moram da povećam ovo. Razumeo sam. Biće urađeno. Eto, zadatak je izvršen. Šta? Pa, Leslie. A sad mi vrati to. Ruke. Jedite. Pa dobro. I ja imam ovdje nekoga. Sad ću pozvati svog robota. Eto ga. Sad sam i ja pod zaštitom. A sad, budi ljubazna, vrati mi moje kokice. A ništa ti neću vratiti. Predlažem bitku. Važi, ti si gotova. Jel shvataš to? Hajde da počnemo. Fight! Eto ti udarac. Joj, plašim se. Hajde, udari ga. A meni se sviđa. Hajde, daj mu još. Cool. Eto ti. Ajoj. Što? Nemam više kokica. Imam ovdje još malo. Dok su devojke zauzete, mogu pojesti to. Jao, izgleda da nam je nerešeno. Joj, obe smo izgubile. Bravo, devojke. Cool. Malo sam se zagrcnuo. Ali vi ste sjajne. Bravo. Wow, društvo, dobili ste žvake. Betty ima malecnu žvaku. Ali Samova će biti veća. Meni nije žao da se menjam sa Betty. Kako slatko, hvala Seme. Daj da te poljubim za to. To je tako lepo od tebe. Sad ću da probam. Mada čekajte. Wow, Kurt ima ogromnu žvaku. I to ne samo žvaku. Da, Betty, naravno. I ja ću podeliti sa tobom. Šta? To je tako nisko. Lepi se za njega. I sve to si spreman da daš meni? To je tako cool. Hvala. Osjećam se slomljeno. Možda da napravim iznenađenje za Betty. Sad ću da probam žvaku, a zatim napraviti balon u obliku srca za moju voljenu Betty. Betty, pogledaj, ovo sam uradio za tebe. Wow, to je tako slatko. Hvala, Seme. Baš ukusno.
Sam pokušava da mi preotme Betty. Neću to trpeti. Okej, sad je moj red da probam žvaku. Tako je ukusna. Sad ću pokušati da naduvam balone različitih oblika. Ovo je tako zabavno. Gledajte, sviđa mi se. Čak sam uspela da napravim Samov portret. Sad je moj red. Probat ću žvaku. Čokoladna žvaka je baš cool. Sviđa mi se. Dakle, skoro sam sve pojela. To je to. Jeste li spremni za show? Sad ću naduvati najveći balon u vašem životu. Sad ću. Kurte, čini mi se da je ovo ipak previše. Jao, već je sva kuća u balonu, stani. O ne, uskoro ćete odleteti. Svi moraju da se vežu. Već uzlećete. Šta se dešava? Ne, balon je pukao. Jao, eksplozija je bila toliko snažna da je uništila ceo kraj. Negde je čak bio i zemljotres. Ljudi, kako ste? Vidim da ste u redu. Ups, pogledajte. Sve okolo je lepljivo. Fuj. Dobro, a šta je sa Kurtom? Jao, on je sav u žvaki od glave do pete. Jao, dugo će se prati od toga. Ovog puta pred vama su gumeni medvedići, odlično. Sam ima najveće, a Betty je srednji. Tako se smešno trese. Betty ima tako veselog medvedića. A šta je kod Kurta? Jao, on je dobio bebu. I čini se da mu se ne sviđa što Betty flertuje sa Samom. Prestanite! Jao, moj medved. Izgnječio se. Nema veze, poješću ga takvog. Ukusno. Betty, šta radiš? Sad ćete vidjeti. Imam gumenog medveda i Poki štapiće. Stavit ću Poki štapiću medveda. I gledajte, imam Punk medveda. Sviđa mi se. Baš moćno izgleda. Okej. Sad ću ga probati. To je sjajno. Betty, kako ti se sviđa moj novi stil? Izgledaš cool. Seme, hajde sad ti. Sam. Na teret ću je dobrati pažnju na mene. Sad ću upucati tvog medveda. Seme, ne mrdaj. Šta? Da, bravo medveda, to, kako sam precizan. Betty je sigurno iznenađena. Kurte, šta si to uradio? Jesi li poludeo? Sad ćeš platiti za ovo. Ovo je bolelo. Znaš, i medveda boli biti bez glave. Hoćeš još jedan metak? Moj jadni medvedić, nisam stigao ni da te probam. Bio si tako dobar, nedostaćeš mi do kraja života. Ukusan si, druže. Je li to lizalica? Tako je mala. A Kurt ima srednju lizalicu. Ali gde je Betty? Izgubili ste drugaricu? Pa evo je. Ona ima ogromnu lizalicu. Dakle, Betty je tu i možemo da počnemo. Izgleda da je Kurt odlučio da počne bez vas. Lizalica mu se zaglavila u ustima. Pomoć! Dobro, Seme, hajde da spasemo našeg prijatelja. Vuci, još malo! Uspelo je! Dobro je! Jo, Seme, kako si? Ups, lizalica je u smeću. Ne, samo ne to, neću je jesti. I nemoj da me tešiš. Ideja. Kurte, hoćeš moju lizalicu? Nije mi žao. Nećeš? Baš si čudan. Dobro, poješću sve sam. Znam šta treba raditi. Hajde da probam da razbijem lizalicu. Uzet ću najveći čekić. Kako je težak, pažljivo. A sada sledi snažan udarac i
Skočila sam. Dobro je što ovdje nikog nije bilo. Još par udaraca i da! Uspelo je. Odlično. A zašto mi se niko ne divi? A gde su svi jeli? Wow, koliko bombona! Betty, ovo je bilo tako moćno! Sad si nas sve nahranila, hvala! A sada Coca-Cola. Kurt ima ogromnu čašu, Betty ima srednju, a Sam tako malu. Sam i Betty, morat ćete da počnete prvi. Wow, Sam i Betty opet flertu. A Kurt je opet obuzela ljubomora. Sad ću se osvetiti Samu! Ups, primetili su me. Šta je tamo? Odlično, odvukao sam im pažnju. Dakle, stavljam unutra Mentos, zatvaram. Šta je tamo? Pa ništa, učinilo mi se. Dobro. O ne, sav sam u koli. Kako se to desilo? Daj da ti obrišem kolu sa lica. Šta? Ona se i dalje vrti oko njega. A šta ako prankujem Betty? Sipat ću joj soli u kolu. Seme, drži moju kolu. Ti uopšte nisi pio? Zašto je slana? Seme, pokvario si mi šminku i frizuru. Kako me nerviraš? Ne diraj me. Kurte, kako si ti? Šta će ti, bušilica? Ja sam smislio da izbušim rupu u svojoj ogromnoj čaši. Gledaj. A sada pijem. Bravo, bravo. To je takva cool ideja. Čekaj, nešto nije u redu. I šta je to bilo? Tvoja čaša je eksplodirala. Kurte, Seme, dosta mi je vas. Odlazim. O ne, to je crvena ljuta paprika. Takav užas. Pa ona je strašno ljuta. Kurt je odlučio da počne prvi. On ima najmanju papričicu. A baš si heroj. Kako odvratno, mrzim ljuto. Samo dim. Ispostavilo se da nije tako strašno. Ko je sljedeći? Ja znam šta treba raditi. U blender ću sipati mleko, zatim ubaciti papričicu i promešati sve. Eto, mlečni koktel sa paprikom. O ne, osjećam da mi sve gori unutra. Ovo je bilo moćno, Seme. Okej, sad ja, ali ja imam tako ogromnu papriku. Daj da ti pomognem. Ne, ja ću pomoći. Momci, vi ste moji heroji. Toliko žudite da pojedete tu crvenu papriku i sve to zbog mene. To je tako slatko. Wow, uskoro će se potući oko paprike. Ko bi rekao da će oko crvene papričice biti tako žestoka borba? Nevjerovatno. Kurt ne gubi vreme, već uveliko jede crvenu papriku. I Sam se priključio. Samo ne zaboravite da je ona stvarno ljuta. Baš ste cool, momci. Pojeli ste crvenu papriku umjesto mene. Obožavam vas. Šta je to sa vama? Betty je nastradala više nego da je sama pojela tu papriku. Žao mi je.